Ako neko ne veruje u to što radi i ako zaista ne voli posao kojim se bavi, teško da se može desiti bilo koji napredak. Zbog toga mi zaista verujemo u firmu Migo, verujemo u svaki projekat koji radimo i osim toga mi ovaj posao volimo. Oko 80% proizvoda uvozimo, a 20% pravimo sami. To je uglavnom pravimo nameštaj od metala i drveta. Naši klijenti su, da kažemo, vrlo šareni. Naime, imamo ljude kojima treba nameštaj u profesionalne svrhe, za neki kafić, za bar, za hotel ili nešto slično, dok brojni ljudi dolaze da bi ovde pronašli savršen komad za svoj dom. Bili smo pioniri u tom poslu kao privatni preduzetnici i pravili smo firmu od temelja. Ove godine, kao i svima, i naša kompanija ima određene poteškoće. Međutim, uspeli smo da zadržimo promet od prilike negde 70% odnosno na prošlu godinu. Radi se 24 sata, malte ne. To donosi rezultate da i određene teškoće prevaziđemo zahvaljujući napornijem i višesatnom radu. Stari brat radi u firmi već preko 5 godina, dok smo mama i ja tu da pomognemo i damo svoj doprinos kako god možemo. Svi zajedno radimo i svi zajedno stvaramo i trudimo se da firma napreduje. Imali smo sreću što smo odmah naišli na razumevanje sa našom bankom sa kojom radimo i dan danas. Ta banka je bila novosadska, današnja Erste banka. Verovali ne, 30 godina poznajemo ljude u Erste banci i jako smo zadovoljni. Ljudi iz banke znaju već naš tigus i unapred nas obaveštavaju. Malte ne, bolje znaju od nas finansijsku situaciju i kad treba da uzmemo kredit ili druga novčana sredstva da nam izađu u susret najboljim kamatama. Naročito to se odnosi za plaćanje, na primjer, prema inostranstvu, otvaranja kreditiva i tih poslova koji već radimo godinama sa njima i uvijek su nam izlazili u susret. Inače, sedište firme je u Vršcu. Ovde nam je i showroom. Osim toga, imamo salon u U-Business centru na Novom Beogradu gde svi zainteresovani mogu videti naše proizvode.